Posle sporta govorimo o nauci, naime jedna od najstarijih naučnih ustanova u zemlji, ali i u ovom delu Evrope, Institut za biološka istraživanja Siniša Stanković, obeležava danas 75 godina postojanja. Istražuju različite, a opet srodne naučne oblasti od biologije preko genetike do zaštite životne sredine. O najznačajnijim projektima i planovima ovoga jutra razgovaram sa Momirom Paunovićem, pomoćnikom direktora instituta. Dobro jutro, hvala što ste poranili i u ime ekipe jutarnjeg programa čestitam ovaj značajan jubilej. Dobro jutro svima, hvala vam na lepim rečima i na ovom uvodnom delu za naš institut. Evo da kažemo koliko naučnika i istraživača radi trenutno kod vas u institutu i u kojim sve naučnim oblastima su primenjeni rezultati njihovih istraživanja i rada? Pa ovako, nas je sve zajedno nešto preko 330, od toga je 292-3 istraživača, 240 i nešto doktora nauka i 59 doktoranata. Eto, to je ukratko koliko nas ima, 14 odeljenja i pokrivamo gotovo sve oblasti biologije i srodnih naučnih disciplina. Za ovih 75 godina verujem da je bilo mnogo značajnih naučno-istraživačkih projekata. Da li postoje neki koji biste posebno izdvojili? Šta je to što je po vašem mišljenju bilo najvažnije? Pa prosto ne znam šta posebno izdvojim. Imali smo preko 350 projekata u ovom nekom prethodnom periodu. Značajan deo međunarodnih projekata. Trenutno imamo 18 projekata nacionalnih naših fonda za nauku, 36-37 međunarodnih projekata koji se realizuju u institutu i, ja mislim, 26-37 projekata sa privredom. Tako da od svega toga ne bi znao šta bi posebno izdvojio. Rezultat toga je, kažu, preko 15.000 naučnih publikacija u ovom prethodnom periodu. Samo u prošle godine 400 publikacija, od čega je nekih 280 iz vrhunskih naučnih časopisa i monografija poznatih izdavača. Da skrenem pažnju na jedan projekat koji se odnosi na istraživanje sliva reke Dunav. Šta ste otkrili o toj reci? Pa da vam kažem, to je jedan u nizu projekata koji se realizuje još od neke 2001. godine i zajedno sa 17 zemalja Podunavlja naš institut i još neke institucije iz Srbije prate promene u Dunavu i možemo konstatovati da je nekako načelno kvalitet vode bolje u Dunavu nego što je bio. Da kvalitet vode je bolje u Dunavu nego što je bio, čemu to dugujemo? Pa postrojenjima za prečišćavanje u gornjem toku Dunava uglavnom. Bez obzira na to koliko je ugrožen biljni i životinski svet i da li možemo da postignemo da kvalitet vode bude još bolji, šta može da se uradi po tom pitanju? Postrojenja za prečišćavanje i u ovom našem delu, Donjem Dunavu, poboljšanje kvaliteta tih postrojenja za prečišćavanje kako bi se eliminisali pored organskog zagađenja i ostali zagađivači kao što su farmaceutici. Tako na tome treba stalno se raditi. Radili ste i na različitim projektima zaštite kvaliteta životne sredine u našoj zemlji. Šta biste izdvojili? Pa prosto to ne bi znao šta da izdvojim od toga. To se stalno radi i mi pokušavamo, naš institut pokušava da učestvuje u tome na najbolji mogući način. A sanacija pepelišta u Srbiji, korišćenjem biljaka, o čemu je tu reč? Pa to su određene procesi koji se na kojima se stalno radi i opet naš institut učestvuje na iznalaženju metodologije kako bi se to uradilo, procedura kojima bi se to najbolje obavilo, tako kažem. Koliko brzo reagujemo kada govorimo konkretno o zaštiti životne sredine, odnosno koliko vremena prođe od onoga što vi dobijete kao rezultat istraživanja u laboratoriji do praktične primjene i rada na tome u praksi? Pa da vam kažem, to zavisi od tipa istraživanja, ali uglavnom to je jedan dug rad da bi se od ideje došlo do nečega što se može primeniti. Mi se upravo bavimo tim osnovnim istraživanjima i naš zadatak je da izučimo proces i da bi neko drugi to mogao, kada mi dođemo do nekog nivoa, da uvede u primjenu. Pomenuli ste malo pre međunarodne projekte, znači da sarađujete i sa institutima iz inostranstva. Sa kim sve? Pa, sarađujemo sa institutima i iz regiona i šire. Pre svega, pomenuli smo Podunavlje,
zatim naše susedne zemlje Crna Gora, Hrvatska, Makedonija, institut u Kotoru, naravno, institut u Ohridu, Jožef Štefan institut iz Slovenije. Prosto ne bih znao koga bih izdvojio, ali stvarno imamo saradnju sa preko 60-70 istaknutih naučnih institucija u svetu. Kako ćete obeležiti ovaj veliki jubilej, 75 godina postojanja? Pa, skromna proslava kod nas na institutu, pošto nije okrugla. Nadam se da neće biti kiše, pošto je to napolju. Tako da doći nam naši uvaženi gosti. Kakvi su dalji planovi kada je reč o radu instituta, o projektima? Pa da vam kažem, ono što mi pokušavamo da uradimo, da povećamo efikasnost dobijanja projekata, pre svega međunarodnih, ali i ovih nacionalnih. I nadamo se da ćemo u narednom periodu još više imati mogućnosti za rad. Mnogo vam hvala na razgovoru, gospodine Paunoviću, i primite čestitke još jednom u ime ekipe jutarnjeg programa. Sa nama ovoga jutra bio je Momir Paunović, pomoćnik direktora Instituta za biološke istraživanja Siniša Stanković.